Danas usvajamo budžet za 2010. godinu. On je nešto restriktivniji nego ovogodišnji, znači manje sredstava ima opština Vračar, ali ostaće tu dovoljno sredstava za sve projekte na koje su Vračarci navikli, projekti da lepše izgleda, nagradimo najbolje za vračarske škole. Ono što je važno da istaknem, to su dva nova projekta, jedan je vezan za nova garažna mesta i parking mesta na Vračaru, a drugi za bezbednije liftove.